preko e-uprave preuzimamo i one forme i potvrde o vakcinaciji i plaćanje poreza. Nisam znao da mogu da poručim od kuće dozvolu kad mi stekne da stigne na lično, na kućnu adresu, da ne idem na šalter u saobraćajnoj policiji. Inače je odlično da pređemo na elektronsko komuniciranje uopšte. A šta elektronska komunikacija znači i kako kreirati nalog koji omogućava da budete e-građanin, objašnjava pomoćnica direktora Kancelarije za IT i e-upravu Dragana Bećić. E-građanin jeste da vi, pored toga što imate vašu ličnu kartu, koja je vaš identifikacioni dokument, kada ostvarujete bilo kakvo pravo ili kad je potrebno neko da vas identifikuje, tako imate i vaš elektronski identitet. Zašto je dobro biti e-građanin? Kada imate taj nalog na portalu, vi možete da koristite usluge elektronske uprave, da pristupate nekim svojim podacima u tom centralnom registru stanovništva, da primate rešenja kroz e-sanduče. E-sanduče vam je kao što imate inbox na mailu, gde vam na Gmail stigne možda neki dokument. Država je napravila sistem za pouzdanu razmenu dokumenata. Preduslov za sve ovo je da uz ličnu kartu na šalteru gradske uprave dobijete korisničko ime, lozinku za pristup portalu e-uprave i da instalirate aplikaciju na mobilni telefon. Naš je posao sada što mi, druge institucije, da kažem, uvlačimo u taj sistem, jedinstven sistem za elektronsku identifikaciju, tako da ne morate više da imate pet naloga, nego ćete imati jedan nalog, a pristupat ćete svim portalima. Ukoliko imate nalog na EIDU, pristupate portalu e-uprava, portalu lokalne poreske administracije, to vam je svi porezi na imovinu, elektronsko plaćanje, porez za rešenja itd. Portal e-zdravlje, koje, da kažem, će tek dodaje nove usluge od vašeg e-recepta, nekih izveštaja lekara, zakazivanja pregleda i portal e-dnevnik, ukoliko, na primer, ste roditelji i dece koje redovno posećuju e-dnevnik i gledaju ocene, sada i e-dnevniku mogu da pristupaju. Sve to vidi kao korak ka vremenu u kojem će odlazak na šalter otići u istoriju. Dolaze mlađe i mlađe generacije, ta generacija neće biti generacija koja će otići u poštu da plati račun. Nikada. Menja se i uprava, menja se i svest iz državnih službenika. Prošle godine su one najteže birokrate shvatile da to tako malo više ne može. Nema šaltera. Menjamo se i mi, menjaju se i građani. Sve ove promene deo su reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz pomoć Evropske unije. Glavni koordinator reforme je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu.